igramo Minecraft preživljavanje. Opa, brzo smo se stvorili. Što baguje. Dobro, valjda će da prođe do nekih par minuta. Da, rekao sam, igramo Minecraft preživljavanje. Ko zna, ova klip će traje jedno 20 minuta, ko zna. Čisto dok ne nabavim drveta, dok malo ne uđem u fazon i to. Sljedeća epizoda za preživljavanje bi trebala sutra da izađe. Itd. Ajde malo da igramo. Kakva ravnica, bra. Jao, što baguje. A šta je ovo? Zašto imam ovakav retardirani skin? I zašto baguje? Zašto baguje? Okej, evo, postavit ću crafting ovdje. Jao, fuck. Okej, razbi se više, jebem ti bagove. Okej, evo, tu ću. Joj, mrzim bagove. Tu ću da ga stavim. Dobro, tako. Ajde da napravimo ovako. Napravimo prvo štapove. Dobro, to nam je dosta. 3 štapa. 3 puta 4 mislim. Dobro, napravimo sada kramp. Dođi. Dobro, evo, prestalo je da baguje ekstra. Aman, tako. Šta ubre učitava, šta je ovo? Šta je zašao? Dobro, i sada napravimo chest. Dobro. I onda da počnemo da stvarno preživljavamo. Evo, pravimo kuće i ta sranja. Ekstra. Evo, chest ću da stavim ovdje. Evo, u chest da ostavim odmah to i to. Zemlju ću da bacim. Evo, bacim. Dobro. Idemo sad mi da kopamo. U stvari, čekaj malo, bre. Hoću da napravim lopatu. Da mogu da kopam kad nađemo šljunak ili tako nešto. Evo ga. Lopata, lopata. Okej. Šta bre? Ko te bacio crko da bude? Tako. Okej, ajde prvo da napravimo pod. Mislim, ono da baš ne hodamo po vodi i to, nego da pokrijemo sve ovo. Dobro. Okej, čekaj, da uzmem onda ovo dole, treba će mi. Ja sam gnjudac. Idemo, tražimo plago. Ja, to je onaj, kako se zove onaj sivi pesak. Nemam pojma kako se zove, ali koristim. Okej, dajde mi da uzmem prvo zemlju i postavimo. Ajaj. Za sada je ovo dovoljno. Valjda. Fuck, zaboravio sam da pesak pada, joj. Trebam još. Sreće pa u ovom moj barici, šta je već. Nema onih meduza. Inače bi to sad 10 puta bio mrtav. Aha, imamo još 9 zemlje. Da ga poređem da ne padnem u vodu. Jo bre. Ekstra. Dobro, nema veze, neka tako ostane. Ok, smanjio sam ovu vidljivost, zato što mi baguje kada je na onaj velikoj vidljivosti, pa sam ovako pobacim. Eto.
Dobro. Da nema možda... jebi ga, nemam dovoljno. Okej. Ajmo da kopamo. Samo nađem mjesto da ću da kopam, da nema teško, evo ovdje. Dobro, ovdje baš i... Kopamo. Za početak je dobro i ako ugalj nađemo jer će nam to trebati za svetlo kad padne mrak. Opa. Idemo kopamo. Što mrzim drveni kramp, mnogo sporo ide. Previše. Da, sljedeći put ćemo da igramo na mapi jednog mog druga koji također snima klipove, zove se Andrija Gaming. Vjerojatno ga znate, a možda i neko zna. Joj, daj mi ugalj. Ma ne to, be, hoću ugalj. Ugalj, hoću ugalj. Hoću ugalj. Sad ne znam, evo ga. Ne znam koliko vidite, ja ovdje jedva vidim. Ali našli smo ugalj. Ubrzo izlazimo gore pa da konačno vidimo svetlost. Joj, brže. To HP, yes. HP, daj mi HP. HP. Vidi ga i metal, brate. Gde si, bre? Tebe ću kasnije. Kako sad nađe da baguje, evo još. Kako sad nađe da baguje, baš kad snimam, nije mi jasno. Okej. Daj. Ima ga još. Da, ljudi, ako vi znate... U stvari, zašto govorim ljudi, gleda me čitava 2 čoveka, mislim, ne znam ja. Ako znate kako da namestim da igram sa čitovima, ili kako se već kaže, na pojma, obavezno napišite dole da znam, pošto mi je ovako glupo. Pokucam game mode 1 i napravim dijamantsko delo i ćao. Završio sam mapu, doviđenja. Završio sam preživljavanje. Kako crno. Dobro. Gore nema više ništa. Evo ga ovdje samo. Dobro, mislim da smo sve uzeli. Idemo gore da napravimo baklje. Fuck, pala mrak. Nije. Jeste, nije. Jeste, nije. Nije još. Dobro, ajde da napravimo malo bakljice. Dođi vamo. To, idemo napravimo baklje. Baklje, baklje. Super. Evo ćemo dosta baklje. Ajoj, sjebao sam se. Baklje. Dobro, 32 baklje, nije loše. Okej, ostavit ću ovaj ugalj unutra, kamen isto unutra. U stvari čekaj. Dobro. Dobro, tu da stavim. Zašto baguješ? Da, i da napravim... fuck, treba mi samo... Čekaj da napravim sekiru, da. Sekira bi bila dobra. Kad bi mogao, jebem ti mater. Kako ništa ne mogu, bre. Šta god da uradim, ja ne mogu. Dobro, evo još 2 štapa i to je nešto. Još 4 u stvari. Dobro, ajde potrošimo ovaj kramp, pa... Ovdje napravimo drugi. Tamo ovdje imamo jednu drugu. Jeee, Sparta! Ovamo metal da uzmem. Dobro sam se setio. Dobro. Daj ga. Meni treba... treba mi kameni kramp. Ne vezi, idemo tamo. Dok ga ne napravimo, ovako ću.
Sad će mi i kramp pukne pa da napravimo novi. Sad bi trebalo, evo pukuje. Šta sam rekao? Da napravimo još jedan kramp da iskopamo taj metal, napravimo nešto što se može napraviti i to je to. Čekaj. Ok, imam štapove. Čekaj, idem po drvo. Fuck, sad će mrak. Udimo se, fuck, sad će mrak. Ok, bi dobar pesma bio i dobro, to mi je dosta. Idem dole, pa pa. Away. Ajde bre, baguje mi miš nešto, ne znam zašto. Tako. Dobro, da ga ostavim. Pa da krenem. Ovo mi ne treba, to ću da bacim. Ali kasnije. Pak pa mrak. Čekaj, gdje su zombiji? Sam ja isključio uopće te su zombiji? Difficult, kako se isto zove. Dobro, valjda jesam, ajmo, idemo. Opet nisam napravio kameni. Joooo, ubit ću se bre kašikom ću se ubijem. Već se šoljno bre ima se roknu. Joj, sine moj. Ko je svrha kopanja kad nemam kameni kramp? Čekaj, idem da ga napravim. Idemo, brže, napad, idemo, brže. Što je čudno, još nisam ogladneo. A ni nemam hranu. Fuck. Super da napravim bojava. Dobro, bona, sad ćemo te napravimo. Čekaj, učestvujem. Dobro. Kameni kuramp. Idem do... a su meduze nešto nervozno. Ja sam dobro. Tako, idemo. Iskopam metal. Uzmem metal. Napravimo delo ili šta već mogu. Mada imam osjećaj da će samo ova dva da budu ovdje. Dobro, neće. 2, 3, 4, 5 metala. Nije nešto mnogo, ali dovoljno za patike i za lopatu. A lopata mi ne treba. Ajmo da nastavimo. Onda... Treba mi još metala i uglja, Ako budu i diamondi, daj diamondi. Ali mi treba metal i kramp. Ajde, kopaj. Okej. Dobro, dosta. Još ovako. Idemo. Bre, daj mi još. Hoću još metala. Daj sam, čekaj. Da, nisam rekao. Biće ukupno 40 epizoda preživljavanja. Ili koliko bude potrebno, znači dok ne napravimo jednu kuću, dok ne nađemo villager selo za knjige, napravimo one glupe police. Za to će sigurno malo više potrebati, jer ja dok nađem villager selo, mnogo će proći. Ako ga uopšte i nađe. Čoveče, dobro. Ljudi, uglavnom to je to. To sam samo da vidite da ću početi da snimam Minecraft preživljavanje. To je to. Vidimo se. Ćao ljudi, ćao. Ćao. Ne se stvarno.